Iako smo svi mislili da je Miljana Kulić konačno okej, ipak se ispostavilo da nije. Ona i dalje prolazi kroz težak period nakon operacije smanjenja želuca. Miljani je juče ponovo pozlilo, a danas je iz kliničkog centra Niš prebačena u urgentni centar u Beogradu u šok sobu. Marija je u očajnom stanju, Miljana je opet smeštena u šok sobu gde će joj iznova raditi sve potrebne analize, rekao je Marko Đedović, za Drugari novinar koji je u kontaktu sa Kulićima u emisiji kod Jovane Jeremić. Inače, priča se da Miljana navodno ima još jedan tromb i da je zato morala biti prebačena u Beograd. Kažu, navodno, da je Miljana kroz hodnik vikala mamice, nije mi dobro, boli me stomak i tako dalje, ali svakako sve ovo jako potreslo Mariju, koja je viđena kako plače na parkingu, a u kolima je bio i Miljanin dečko bebica. Miljani želimo brzo oporavak, a vi mi pišite vaše mišljenja u komentarima.